polake koje mogu jednom od važnih dana u životu. Polazak u školicu koji kod tvoje mame. Svi mi taj polazak pamtuju. Želim puno sreće u radu, u učenju, da lepo uče, da se druže sa drugarima, da steknu nova prijateljstva i da imaju sve petice. Nadovezala bi se na ovo što direktorka rekla. Zaista jeste u toku rekonstrukcije ove škole. Grad Pirot u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima pri Vladi Srbije je renovirala ovu školu, tačnije sanacija, adaptacija i rekonstrukcija. Bezbedno je za decu, tako da ti radovi koji će biti u toku septembra i možda deo oktobra neće uticati na rad učionicu. Tako da bi se zahvalila i direktoru škole, ali i svim radnicima koji su vredno, nastavnicima i osobama koji su vredno radili tokom letnjeg razreda da bi sve bilo spremno za pak. Još jednom srećan dolazak đacima i radnicima, ali i roditeljima. Želim vam da